Anđelina balerina i danas će gospođica Mimi da nam priča o Sirtonu, gde prave mnogo divnih sireva. Fantastično zvuči! I jeste, Viki. Hajde da razmislimo o načinu da proslavimo grad Sirton i njegov čuveni sir. Ja bih mogla da počnem sa velikim tušem. To bi bio divan početak, Viki. Tuš je zaista dobar za stvaranje uzbuđenja. Fantastično! Možeš da sviraš duži tuš kako bi zadržala muziku. A sada, svi dobro razmislite šta bismo još mogli. Malo je teško da razmišljaš o tome šta da radimo, kad ne znaš kakav je Sirton. To je zaista lepo mesto. Bio si tamo? Da, mnogo puta. Moj deka živi tamo. On je divan, moj deka. On je najbolji sirookretač u čitavom Sirtonu. Sirookretač? Da, kada je prvi sir u godini spreman za jelo. Skotrljaju ga sa velikog brda i onda ga siro okreću. A onda svi jedu taj sir. Pa to bi mogli da uradimo za Sirton proslavu. Da jedemo sir? Ne, siro okretanje. Kako se svira tuš, gospođice Mimi? Mislim da znam. Da vidimo. To je divno! Mogu li da probam? Naravno. Ja to ne mogu da uradim. Sviranje tuša nije lako, Viki. Nikad neću moći to da uradim kao vi. Uvek pronađem način kako da naučim teške stvari. Podelim ih na manje delove. Kako to mislite? Možeš da ideš ratatat na Ovako? Možeš li sada samo malo brže? Dobro ti ide, Viki. Gospođica Mimi, AJ-ev deka živi u Sirtonu. Stvarno? I on zna da igra čuveni ples koji se zove sirookretanje. To može da bude baš ono što nam je i potrebno. Da li si ikada video tvog deku da igra, AJ? Mnogo puta. Čak sam ga i fotografisala dok igra. To izgleda poprilično teško. No prosto ko pasulj. Mislim, kao sir. Siguran sam da to mogu da uradim. Pa, to bi bila briljantna ideja da proslavimo Sirton. Rekla sam vam. Ali potrebni su mi mali kolutovi sira. Nisam smela da idem prebrzo, jer ću ponovo pogrešiti. Viki, AJ će da izvede sirookretanje. Šta? Sirookretanje. Gospođica Mimi kaže da će to biti briljantno. Ja ću da sviram tuš, AJ će da pravi rolnice od sira. Zdravo, Anđelina. Zar ne bi trebalo da si u školi? Da, ali treba da donesem sir gospođici Mimi. Da li je gladna? Ne, AJ-u je potreban da bi igrao s njim. Vi sigurno radite mnoge zabavne stvari u toj školi. Vidite, evo ih. Tako je trebalo. Ne brini se, Anđelina. Samo uzmi šta ti treba. Ja ću to da sredim. Hvala, gospođo Timble.
Možda AJ želi malo krekera da igra sa njima. Ne, hvala, gospođo Timbul, samo sir. Nadam se da su ovi dobri. Dobro izgledaju. U redu, deco. Presvucite se i napravite mesto AJ-u. Ja ću da ti odsviram tuš za početak. Odlična ideja, Viki. Hvala ti. Sir sa jedne, sir sa druge. Rade noge, rade ruke. Ovo je teško. Možda si malo nervozan jer te svi gledamo, AJ. Možda. Zašto ne bi otišao i vežbao na nekom mirnom mestu, gde te niko ne gleda? Idemo. Sir sa jedne, sir sa druge. Rade noge, rade ruke. Ne. Ovde me niko ne gleda, ali ja i dalje ne mogu to da uradim. Postaješ vrlo dobro u tome, Viki. To je zato što ih podelim na lake delove. Gospođica Mimi mi je to rekla. Pitam se kako AJ napreduje. Zdravo, AJ. Kako napreduje igra? Ne najbolje. Stvarno sam mislio da ja to mogu. Ali sad mi se čini da nije dobro. Šta nije dobro? Pa to je previše teško. Vidi. Sir sa jedne, sir sa druge. O ne! Kad to radi moj deka, izgleda tako lako. Reći ću gospođici Mimi da ja to ne mogu. AJ! Šta? Čuješ li ovo? Da, Viki je postala mnogo bolja. Nije kao ja. Ja nikada neću moći da igram kao moj deka. AJ! Šta je sad? Da li znaš zašto je Viki postala bolja u sviranju tuša? Ne? To je zato što ga je razbila na lake korake. I uči jedan po jedan. Pokazat ću ti. Sada je tvoje sirookretanje zaista teško, zar ne? Tako nekako. Hajde da razmislimo o tome. Šta pokušavaš da uradiš? Pokušavam da igram, žongliram i pevam. I to u isto vreme. Ne zaplivaš iz prve ti, prehodanja se uspravi. Prežmurke treba znati, brojati i gukati, pa pričati. Sve ima svoj red, sve ima svoj red, i nekad korak ti je bled, al uspeh bit će sladak kao med. Znaj, sve ima svoj red. Spavaš pa se probudiš, mutiš kolač napraviš. Kad sviđa ti se ritam, gledaj da se otkačiš. Sve ima svoj red, sve ima svoj red, i nekad korak ti je bled, al uspeh bit će sladak kao med. Znaj, sve ima svoj red, ima svoj red, sve ima svoj red, sve ima svoj red. Pa, kako se sada osjećaš? Bolje je, ali i dalje gubim ritam. I sad sam ih ispustio. Prepusti to meni, AJ. Pođi sa mnom.
pomogneš AJ-u, Viki? Voljela bih. Ako možeš da zabubnješ na vreme, mislim da ću moći da nastavim. U redu. Daću ti tuš da počneš, a onda te dajem ritam. To bi bilo sjajno. Tako je. Vas dvoje vežbajte malo, pa se vidimo u plesnom studiju. A sada, prvi put u ovom plesnom studiju, AJ će izvesti čuveno Sironovo sirookretanje, koje je naučio od svog deke. A pomoći će mu naša draga Viki. 1, 2, 3, 4. Sir sa jedne, sir sa druge, rade noge, rade ruke. Sir sa jedne, sir sa druge, rade noge, rade ruke. Hvala. Naročito hvala tebi, Anđelina. I tebi, Viki. Ovo ne bih uspeo bez vas. Bravo, AJ! Vredno si vežbao i to se vidi. Tvoj deka će biti veoma ponosan na tebe kad bude saznao da je njegov unuk izveo ovako sjajan ples pred svojim razredom. Zar nije tako, AJ? Da, bit će ponosan.